bili stvarno genijalni koncerti. Nešto što nam je mnogo bilo bitno i 80-ih i 90-ih, onih delikatnih 90-ih. Ovde je u stvari postojala neka mala arena pored ovog mosta, gomila ljudi, pa jedno 700-800, čak i do 1000 ljudi se ovde punilo. Mislim da je važno da ukažemo na to da, kao što postoje u Ujedinjenim nacijama, ljudsko pravo za konzumiranje hrane kao neotuđivo pravo, mislim da je identično i za kulturu. I da mi se bavimo, ja se stalno bavim time, da to stvarno bude budućim generacijama dostupno i da ne dozvolimo bilo kakvim preprekama, ne znam, korporativnim interesima da to ograniče. Disciplinovan sam od uvek bio, od kako sam se odlučio da se profesionalno bavim glumom, koja je vrlo jedna interesantna umetnička disciplina koja omogućava razne neke aktivnosti. U stvari sam prihvatio pravilo 3 zadatka dnevno, odnosno da je od 95. godine kada sam počeo profesionalno se bavim glumom do danas uobičajeno da imam 2 probe, da li je jedna proba u pozorištu, a druga sa bendovima ili bendom, i plus predstava ili eventualno snimanje, a posle snimanja je proba. To pričam studentima sada, pošto sam sada i profa na 3. glumačkoj klasi, da je moguće i da je baš važno za mlade stvaraoce da se formatiraju na dosta obaveza. Ono što mi je bitno i na čemu sam ti zahvalan, pošto smo drugari, već mogu da kažem, dugo, i na tome sam ti zahvalan da sedimo na mestu gde sam se u stvari prvi put susreo sa mojom Sandrom. Ali ovde na koncertu Dece loših muzičara 97. krajem decembra, koja je bila izuzetno popularna grupa u tom trenutku, a danas su legendarna grupa, sam imao prilike, zahvaljujući predstavi Virus Zvezdara teatra, da izvedem nekoliko pesama i spremajući se za taj svoj nastup, puno onako treme, pozitivne treme, ovde su bile te neke stepenice, tu je bio šank, sasvim slučajno, a u stvari nije slučajno, sam naletio na nju i ona je digala obrvu. Ja sam se bacio, bio je skok u publiku, oni su me prihvatili, onda sam ovde prišao i spustio se na kolena, hoćeš ti da budeš moja žena. To je bitno. I bitno je da sam ja taj komadić koji je nedostajao i da mi se i dalje kotrljamo kao pravi rock'n'roll.